Ova emisija posvećena je akterima na predstojećim lokalnim izborima u opštini Bogatić zakazanim za 17. decembar 2023. godine. U slobodnoj promociji bez prethodno pripremljenih pitanja i na način na koji oni žele, svoj program biračima će predstaviti kandidati za odbornike sa izbornih lista. Ja sam Živanović Miroslav, po struci sam vazduhoplovni tehničar, radim kao IT menadžer. Zašto grupa građana? Više od 30 godina u ovoj zemlji živi jedna grupa ljudi koja ne radi ništa, bavi se politikom, menjaju stranke i pljačkaju nas. Moju mladost su upropastili. Sada su moja deca stasala i došla su u istu ili goru situaciju. Učim moju decu već 10 godina da odu odavde. I onda sam shvatio da ne radim time ništa. Meni će nedostajati, njima ćemo nedostajati mi i naša zemlja. Jedini način da ovo promenimo je da se pokrenemo. 20 godina posle prethodnog pokušaja, ajmo još jednom da probamo. Nisam želeo da se priključim političkim partijama, jer smatram da su oni krivi za sve ovo što se nama dešava i zbog njih su se i vratili ovi bahatiji i moćniji nego ikada. Spremni su da nas truju rudnicima, spremni su da nam otmu goli život na neki način. Nemamo vodu. Zamislite, u 21. veku mi nemamo pitku vodu. Nemamo osnovne uslove za život, struju, bezbednost. Kriminal je na svim poljima, na ulicama. I šta mi u stvari radimo ovde? Zato grupa građana. Ovo je naša zemlja. Mi moramo da shvatimo da je država, to smo mi. Ovi novci, to su naši novci. I mi u stvari treba da odlučujemo o tome. Ovi nazovi ljudi koji vladaju, uslovno rečeno nama, to su naši zaposleni. Moraju da budu smenjivi. Moraju da budu otpušteni ako ne rade svoj posao dobro. Mi želimo u stvari da dobijemo šansu da nešto promenimo. Da krenemo negde ka napred. Ovi su imali 30 godina i ništa nisu uradili, sem njih, naravno, samih i njihovih prijatelja. Ja sam Milan Serizović iz Metkovića. Kandidat sam grupe građana Pobeda za Mačvu. Kad smo krenuli da se okupljamo mi seljaci sa protesta, sa barikada, pozvao sam jednog prijatelja da nam se pridruži. Čovjek je rekao da ne sme. Na moje pitanje zašto, on mi je rekao da bi njegovo dete imalo problema na poslu. Ja sam se malo iznenadio, začudio sam se, izgleda da demokratija u našem kraju nije napredovala ništa u zadnjih 10 godina. Želim da se obratim svojim kolegama seljacima i da ih pitam čemu strah. Mnogi ne smeju da javno izraze svoje mišljenje, plaše se. Ja ne znam od čega se plaše. Da će im neko oteti vile? Neće. Taj posao neće niko da radi. To je najteži posao, to je rudarski posao. To je posao 24 sata dnevno, 365 dana godišnje. Ja kad legnem da spavam, ja razmišljam šta je sa onom kravom, šta je sa onom krmačom. Moram, kad se probudim, 300 poslova me čeka, da li se razbolelo, da li je jelo kako treba, moram da vodim računa o njivi, o ukućanima. U maju ove godine, 2023. smo organizovali blokadu centra Bogatića. Mi seljaci, mačvanski, nezadovoljni odnosom države prema nama. Za mnoge stvari smo se izborili. Izborili smo se za veće subvencije, izborili smo se da nas neko primi i sasluša u Ministarstvu poljoprivrede. Naša delegacija je tamo išla i mnogi naši zahtevi su prihvaćeni. Posle toga smo videli da to nije dovoljno i odlučili smo se da napravimo ovu grupu građana gde smo većina, mi seljaci, poljoprivrednici, i da krenemo u političku borbu, da krenemo
zašto nemamo puno iskustva, ali nije opština njihova, nije ta zgrada naša, oni su službenici u toj zgradi, a mi smo ti koji radimo, koji stvaramo, koji proizvodimo. Nije država onaj činovnik koji sedi, već radnik i seljak koji nešto stvara, koji nešto proizvodi. Oni treba budu u službi ovog naroda, oni treba budu naš servis, neka podrška nama. Međutim, na ovim protestima koji su bili u maju, oni se nisu udostojili da siđu iz te zgrade i da nas pitaju u čemu je problem, kakve mi probleme imamo. Mi smo tu 6 dana i 5 noći proveli. Ljudi koji su u opštinskoj vlasti nisu hteli da nam priđu, nisu hteli da nas pitaju, nisu hteli da nam daju podršku. Gledali su na nas kao na neke migrante, kao na neke strance, kao na neke druge ljude. 1000 stvari ovde nije u redu i treba rešavati jednu po jednu. Ja kao poljoprivrednik bi se osvrnuo na atarske puteve. Atarski putevi u mnogim selima su u jako lošem stanju. Pored tolikog šljunka koji imamo ovde na Drini, slabo se šljunče i slabo se održavaju, a Boga mi i slabo se čuvaju. Treba napraviti otresišta. To je 200 metara pre izlaska na asfalt, 200 metara lepo pošljučenog puta gde će traktor ubrzati, otresti blato sa točkova i onda izaći na asfalt bez tog blata. Osvrnuo bi se posebno na ove kontejnere za uginule životinje koji su postavljeni u nekoliko sela u Mačvi i koji su ovakvi kakvi jesu, veliki izvor zaraze. Veliki izvor raznih zaraza, naročito sad kad je ova epidemija afričke kuge. Mislim i apelujem na vlast, na nekog ko je odgovoran, da ta mesta i te kontejnere za vreme trajanja ove epidemije treba ukloniti, ta mesta zatvoriti i objasniti ljudima da svoje uginule životinje zakopaju na svom imanju, da ih ne donose tu, da ne raznose i ne šire zarazu. Ako u neko drugo vreme, kad, daj Bože, ova kuga prođe i treba sakupljati leševe uginulih životinja, onda to treba raditi na drugačiji način. Treba odrediti radno vreme tog mesta na kojem je prijem uginulih životinja. Treba postaviti čoveka koji će to primati, a ne ovako da svako baca i pored kontejnera. Najbolje bi bilo ta mesta za prijem uginulih životinja, te kontejnere trenutno zatvoriti, zabraniti to bacanje, jer tu ljudi dolaze. Evo, na primjer, u mom selu u Metkoviću, pored tih kontejnera, prolaze ljudi koji vuku neki komunalni otpad. I on kad prolazi tu vozilom, traktorom, čime već, on prolazi preko tih leševa, jer tu su i psi lutalice koji to razvlače, i ptice, vrane, svašta tu ima, stvarno, to je nešto što treba pothitno rešiti. Ja sam Nataša Marinović-Ković, po struci diplomirani inženjer mašinstva. Već nekih 20 godina radim u Mačvanskoj srednjoj školi, predajem stručne predmete iz mašinstva našim mašinskim tehničarima motornih vozila. Sad neću pričati o svojoj struci, neću pričati o prosveti, tu su problemi tek preveliki. I mislim da ih mi na lokalu ne možemo rešavati, nego se rešavaju u ministarstvu. Nadovezaću se na priču mog kolege da te deponije koje nas okupiraju sa svih strana predstavljaju sad po nekoj zakonskoj regulativi nadležnost je opština i javno komunalno preduzeće koji u saradnji u stvari treba da rešavaju te probleme. Ono što je poražavajuće, to su svi ti otpadi koji
prodiru u zemlju, talože se u zemlji, onda prodiru u podzemne vode. Znamo da pola Mačve nema kanalizaciju, nema pijaću vodu iz vodovoda, nego svi imaju hidrofore po kućama. Znači, kad tad to će da probije. I probija i ljudi nemaju pijaću vodu, snabdevaju se iz cisterni u nekoliko sela u našoj opštini. I to je stravična situacija koja će sve više biti strašnija, kako da se izrazim. Jer sve te deponije, u stvari, ono što one proizvode, to su azotni, sumporni dioksidi. Pa su tu razni teški metali u pitanju. Pa su onda u pitanju isparenja, gde taj gas, u stvari, koji sama deponija po sebi proizvodi, je nekih 50% sadržanog metana u tom gasu. Znamo svi da je taj gas nevidljiv, ne može baš nešto ni da se oseti mnogo čulo mirisa, ali je zato poguban za životnu okolinu. Dalje, što je isto strašan podatak, imali smo priliku da nam se deponija skoro zapalila, tinjala je dugo, dugo vremena, gušili smo se po vrućini, nismo mogli da otvorimo prozore, spavali smo svi zatvoreni u kućama i ono što je najstrašnije u tome, osjećao se smrad plastike, gde te, u stvari, te sitne mikročestice plastike prodiru u organizam i trajno se zadržavaju. Znači, nijedan ljudski organizam ne može da reciklira i da izbaci iz sebe to što se taloži pri udisanju mikročestica sa gorevanjem plastike pogotovo. Dugotrajnije neke sad te, na duže staze, posljedice su u stvari sterilitet. I to je dokazao naš izuzetni stručnjak iz oblasti genetike, Miodrag Stojković, koji inače predaje i u Americi na univerzitetu, ima svoj institut u Leskovcu, gde je u stvari tim istraživanjima na osnovu uzoraka krvi uzetih od naših ljudi koji se leče od steriliteta, u stvari ta mikročestica, već kako oni to zovu, plastike koja se taloži u organizmu, jedan od najvažnijih uzroka steriliteta. I ono što bi još dodala ja uopšte i na ovu temu vezanu za te deponije jeste da su to stravična ulaganja u smislu nekog novca. Opština, bilo sad ova garnitura, struktura ljudi koja se nalazi u njoj, pokuša nešto da uradi i mislim da sve to nekako se raspline. Oni su nabavili kontejnere za odlaganje životinja, kao što je kolega rekao, ali to se pustilo kraju, znači ljudi dolaze tamo, ne mogu da priđu. Oni su nabavili nama za svako domaćinstvo plave kontejnere u koje mi ubacujemo plastiku, ubacujemo papire, međutim, to se prazni jednom mesečno. I onda mi kad napunimo kao četvoročlano domaćinstvo to za 10-15 dana, mi smo prinuđeni da isti taj otpad koji bi trebalo da se reciklira, završi opet u tom tamo nekom kontejneru i na otpadu i tako je to u nedogled, znači prosto jedan proces nezaustavljiv. Možda bi češćim nekim sakupljanjem tih sekundarnih sirovina u stvari se možda i rešio problem koliko je sad to isplativo tamo na nekom drugom mestu gde se to odlaže. I ono što je još važno, mi smo pre neki dan bili u Klenju na našoj tribini gdje je bio gost, znaju svi koji prate nas, Zlatko Kokanović iz udruženja Ne damo Jadar. I nakon toga, po povratku kući, nama u gostima je bio čovek koji je rekao, znači, da su tamo te pristupne tuneli za jame u Jadru već završene. Što znači da rudnik još malo kreće da radi. Zašto o ovome pričam? Pa, mnogi ljudi i ne znaju i krećući se sad i u kolektivu i u kafiću, znači taj Jadar prosto kao nas ne dotiče. Ono što je stravično, to je u stvari taj drinski sliv i inače mi kao stanovnici Mačve imamo jako kvalitetnu vodu sad za neko vreme. Ukoliko to sve tamo krene, mi ovde ćemo biti u stvari zatrovani, jer ta voda podzemna koju filtrira reka Drina je nama spas za naše zdravlje. Ako dođe do
pokretanja proizvodnje, a doći će, oni to već tamo naveliko kopaju i rade. Mi ovde, znači, ostajemo bez prvo pijaće vode, zatrovano je zemljište, ekosistem će biti uništen i mislim da treba širiti priču o tome, raditi na svesti svakog čoveka, znači da jednostavno neki otpor proizvedemo u svima, u svakom domaćinstvu, svaki čovek da se zapita šta se to dešava kod nas malo uzvodno uz Drinu. Sramna parola koja me muči, znači od prvog dana, to je parola za našu decu, ne žive ovde njihova i naša deca, to su sve naša deca i ovo su sve ovde građani Mačve. Ja sam Zoran Gačić iz Bogatića, vlasnik poljoprivrednog gazdinstva Gačića Magaza. Zašto smo se odlučili na grupu građana? Pa probali smo sve što je moglo za ovih 30 godina. Čak smo bili centar Šumadije jedno vreme. Nova Srbija iz Čačka je imala 6 odbornika u opštini Bogatić. Jedinstvena Srbija, Dragana Markovića Palme, imala 4. To se jedno vreme pitao gde ja živim i ko su ti ljudi i za čije interese rade. Mislim da je ovo jedina zdrava i prava priča za lokalnu sredinu, za naše građane. Svi smo mi ljudi od imena i prezima, od svog integriteta, ulažemo svoj obraz ovde, svoje ime i prezime i sve epitete koje smo stekli u našoj državi, u regionu. Problemi s kojima se susrećemo su, znači, od elementarnih stvari u 21. veku. Nemamo zdravu pijaću vodu, nemamo putnu infrastrukturu, nemamo kanalizacionu mrežu. Tu se pojavljuje sada i problem sa nalazištima jadarit u komšiluku. Pa ja sada razmišljam, kao običan građanin, kada nemaš sve to, da li uopšte neko želi da ovde neko živi, šta gleda u perspektivi kroz Mačvu? Opština je do sad bila plen stranačkih firmi. Ono što je najbitnije u startu za Mačvu je da se napravi pravi lokalni ekonomski razvoj, znači odelenje koje će da odvoji dobar deo sredstava za pokretanje mikro i mini preduzeća, znači svako gazdinstvo u svom domenu da se bazira neku proizvodnju i prerađivačku delatnost. Pošto je Mačva proizvođač sirovinskog dela u svemu, i u voću, i u povrću, i u mesu, mislim da treba usmeriti da napravimo 500 do 1000 gazdinstva koja će se baviti s tim i posle 5 godina nek preživi 50%. To će biti sasvim korektno za neku budućnost perspektivu, da ne teramo decu da idu u veće centre, gradove, da vratimo svu tu mladost našu i pamet, da ako planiramo da nam krene nešto u sredinu u kojoj živimo. Celog života se bavimo samo posledicama. Nikad nismo se vraćali na uzroke. Šta je uzrok da dođe do nekih stvari koje su loše po sredinu u kojoj živimo. Tako da, dragi građani, planiramo da to sve promenimo iz korena. Zato glasajte za broj 5, pobjede za Mačvu. Imamo planove da sređujemo jedno po jedno u ovoj opštini. Kada bismo svi krenuli od svoje ulice, svog sela, svoje opštine, možda bismo nešto promenili. Treba prvo da uđemo, da uradimo reviziju, da vidimo ko je šta radio sve ove godine unazad. Pa onda da pričamo o vodovodu, o deci, o kanalizaciji. Da li uopšte imamo te novce? Možda da svako selo napravi referendum šta im je značajno ili nije. Prvo, narod mora da shvati ko smo mi, šta smo mi i čime upravljamo. I narodu treba vratiti pravo glasa. Narod ne treba da se plaši. Izađite na ove izbore. Zaokružite broj 5. Budite dovoljno hrabri. Dajte šansu nama. Dajte šansu makar svetlijoj budućnosti, ako ništa drugo. Budite pošteni. Glasajte pošteno. Ja pozivam moje seljake da slobodno izađu, da se oslobode straha i da glasaju za listu broj 5, jer to je jedina opoziciona lista ovoj vlasti, jedina lista koja je sastavljena od ljudi koji su spremni, sposobni i hrabri da unesu sistemske promene, da se promeni način upravljanja u ovoj opštini,
i da se već jednom konačno prestane sa tim stranačkim prepucavanjima i tim stranačkim komandovanjem iz Beograda i iz nekih drugih centara. Tako da 17. decembra moji seljaci, izađite, zaokružite peticu, znajte da je to prava stvar.